mi smo jedan od rijetkih brakova koji je uspio. S druge strane, mi smo se znali, 15. dan je Harry pitao, hoće da se ženimo i pravimo djete. Ja sam rekla, jao da, molim te. Kome to uspije? To je zaista stano bilo. Tako pa da, to je hazard bio. To je neviđeno i nikome to ne uspije. Ali evo, 12 godina da. Zaista funkcioniše i nama je super. Ali sad ja to nikome nemam potrebu objašnjavati, a jeste malo bajkovito i jeste malo čudno. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.